내가 다 노릴 거야. 이제. Idemo. A markiri bazu. Pa lako vazi danas, ne jure. A sam markiri bazu, to je to. Čekaj, stani da imaš šta hoćeš. Jure mene. Jure tebe, kako ti ne jure, veš. A ti jure. O, dobar dan, kume. Poštovanje, gospodine. Izvolite, izvolite. Nešto mi samo da imam razvore. Kombi može 150 kila, boksone. 80, ovaj. A, drago mi je, drago mi je. Hvati boksone taj auto. A treba neka lična karta, nešto. Pa, ako imate... 170, izgleda sve na VIP auto, može 70. Dobro večer, gospodo. Evo, kume. Ovo mi je dao vepa. Dobar dan. Dobro večer. Pošto nisam dobio. Aha, još da je. Je sve okej s vama, gospodine? Dobar, evo ćete vozaču. Hvala Bogu. Pa mogu biste ako imate već. Šta je uradio ovaj moj? Tako da ne, evo izvolite, izvolite, kume. Drugar. Ja sam kume, malo švira leti po ulicama. A, dobro, dobro. Igrao se. A ne zna da vozi, mator je. Lako da zajebavaju kume. Pa lako za, sad nek ti pišu kaznu pa nauči da vozi. Pa ne bre kume, pa ja ti kažem, ja možda jesam ciganin, ali sam najpošteniji od svi ovi. Izvolite vaš lič kartu. E, hvala. Nema ništa, jel? Recite meni, gospodine, kako vi to vozite malo pre? Pa ja kume da vozim dobro, ne znam što, ništa, nego sam... stao sa strane da pokupim kolegu. Malo mrte da je levo, desno. Jesi popio, jesi pio šta? Ma ne bre kume, nego ja tako, nemam pojma. Ništa, nego... Kad čujem sirenu kume, ja se izgubim. To mi stravo mali nogu. Naravno, da nisi poginao slučajno uz put. Pa jel nije problem da uvijem meni alkotekst? Nisam, petka zaustavili. Kako? Kako da ne, kako da ne, može. Kako smeju, a kako smeju, smeju, vrate ovog. A znam da ćeš da mi ga prepišeš, znam. Čekaj! Evo kume, samo da duvam... Čekaj mi šta kumara duva policajcima. Da kleknem kume. Evo gospodine, znači imate ovdje, znači duvajte sve dok vam ja ne kažem, ne da uvlačite, nego da duvate. Ajde, može? Ti kaži kada je. Evo, krenite sad. On se prava pomoć, pokupit ću jednog od vas. Kume bre, pa ja imam bre 45 godine, polako ću neće. Ma ne bre, normalno saobraćeni pregovi duvaj još. Ajde. Još Petko znao da su tu i oni dalje ubrzo. Ajde opet ispred, ajde, ajde sad, ajde sad. E, ti još vole. Hop, dosta, dosta. E, sjedi, u Grcijan si ga gurno. Sjedi. Eto, vidiš kume da ne pijem, pa kažem ti ja sam rep poštem. Ajde, dođe, odi, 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 odi. A kume i na egzotik se mršti, a kamo li na vinjak? Nešto kako ima piše 0 promila, dobro. Reki, poznani kod vas ovaj s audio. A nemoj da me nosiš tako i trčiš, jebemo mater. Znaš ko je u audio? A nemoj tako više, čujem te ja, nego pusti me. Ma dobro, znaš ko je u audio? Umaro! Kom audio, bre? Pa ovom bijelom sve koje prolazi pod nasom crvenom dučnom. Pa maka si djervin, oni... Rekli da izašli tu su, a? Nako ih nabijem ih na jaje. Rekli da izašli tu su. Pa ne znam, ne znam, ne znam. A rekli da izašli? Pa dobro, ne znam, evo ga, tam ti u audio, onaj, tam ti audio. Ja vam, ja vam kod policije, puci ih nekro. Ko maka će ovaj si obučen? Dobro, nekro. Pa da, sve registrom kume, ono, da, da. Audio, ja sam mici, nema pojma šta radi. Pa ne, možete ove, belom audio da proverite šta radi. E, ali ono vidio sam kuda da me brati u retrovizor još malo prije. E, reci, pa s policijom sam, reci. 151, ovdje inspektor. Ste dobri? Zamulio bi. Ja ću da vas. Gdje da dođem, Krastavac? Garaža, bre. Kaka garaža? Hangar, aerodrom. Samo policija dođe. Ako obredi kod reći čas. Gdje ste ostali jer treba nekom pomoć da ga povezimo. Nema kume, svi se snašli sam tebi. Kume, duvaš ga znači perfektno. Pa si vidio, pa nema, ne može kume, pa gdje meni... Kaže, nemaš, kaže, pa ti nemaš nikakav dosije, pa...